pre svega da se zahvalim generalu Živaku i svim pripadnicima Vojske Srbije koji su nas ovde sačekali i da kažem da sam presrećan zbog njihove reakcije. Koliko je meni kao predsedniku vlade značilo i koliko smo se borili i trudili da ova finansijska sredstva obezbedimo, utoliko sam zahvalan i Ministarstvu odbrane na uštedama, ali i Jugoimport SDPR-u i SMAC-i svima koji su pomogli da kupimo, platimo ove helikoptere 25.349.000 evra, dakle, sa svim rezervnim delovima neophodnim. To je veoma skupo su ova transportna sredstva, ali nama veoma važno i sada čini mi se da što se transportne avijacije tiče imamo mnogo manje problema i zahvalan sam i ponosan na ove momke i na ove ljude jer sam video kod njih i sreću i zadovoljstvo. Dakle, posle 36 godina, neki su govorili 29, posle 36 godina dobili su nove helikoptere, dobili su nove mašine u transportnoj avijaciji i ja ću da budem nešto otvoreniji. General Živak je uvek skroman i govori o tome kako mi moramo da pratimo naše mogućnosti, to je apsolutno tačno, ali snažnija srpska ekonomija moći će da jača srpsku vojsku i to je ono što će biti trend u narednom periodu. Mi ćemo pre kraja godine videti da popravimo položaj pripadnika vojske, da imaju nešto veća primanja, to zavisi od naših rezultata, ali mislim da je to prilično izvesno. Dakle, videli smo i konstatovali smo nas trojica, a pre svega da se predstavimo Miroslav Bogdanović Mića, moram da dodamo Mića, to je čovjek od Milošte su ga... A ako ikome pristaje nadimak Mića, e onda vam ovde gospodinu... Jeste, i ono što je važno da ga i njegovi, pre svega, radnici i saradnici doživljavaju kao prijatelja i da se pokazao kao jedan od najboljih direktora u komunalnom sistemu, jedan čovjek koji drži vrlo limitiran u armiju, a već 20 godina od 2000, mora tako. Od 2000 radnika koji rade 24 časa i koji održavaju ovaj naš grad stvarno nadljudskim naporima. I Darko Glavaš, naravno njega znate dobro, hvala. Znate obojicu, ali gospodina Glavaša ovde, četvrtkom smo ovde, danas shvatite da je četvrtak. Danas je tako reći četvrtak, u stvari nije četvrtak baš, nego je sreda, ali kao dečeto. Dakle, možete da pozovete telefonom, da se interesujete za neke stvari. Neke stvari ćemo da vam pokažemo gde smo bili i kako je tu akcija pala. Pre svega pozdravimo stanovnike i stanovnice besne Fočanke, boga mi. Ali možda su besne, možda nisu, ali su peku kolače. Joj, ljudi moji, vidjet ćete posle. Ali kad smo malo gledali ovaj dnevnu štampu, konačno smo shvatili da su dobre vesti. Lepi naslovi. Lepi naslovi. E, ajmo, ja sam... Optimistični. Meni jedan Slavčić, gde mi je ovaj moj drug Nuši? Evo tu je. Ovo ovde piše, ako možete, molim vas kolega Nuši, da mi ovo ušiljite, da zumbirate. Evo ovo tu. Šta piše tu? Ne, ne, ovo, ne, ne, gde mi je prst? Migovi 29. Ne, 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 to je posle. To, ne, ovo ovde, ovo malo, žuto. Šta piše ovde, što piše živeo Brexit? I onda ide jedna vest koja je za mene ovako, za mene. Ja kažem, svako može donese sud. Kaže, konačno da i njemu vidimo leđa, kome to živo, veli Davenport ide iz Srbije. Mislite, pa tako pišu novine. Ja samo prenosim što pišu novine. Pa pretpostavljam da je to tako. Ako sada odu i ovi iz Evropske unije, onda šta će on tu? Jer tako, tako je. Dobro. Ali ja bih se vratio na Mi 17 i na Migove 29. To je divna stvar, evo, kao što smo i videli. Pre svega novi savremeni helikopteri koji se mogu koristiti u svim uslovima. Posle špice, naravno. Toliko me raduje da ćemo već na nekoj od sledećih parada koje budemo pravili moći da vidimo i te letilice. Ali piše, stižu i Migovi 29. To je u najavi. Sada, boga mi, znači nisu to neka prazna obećanja. Stalno se, šta god da se nešto dobro nagovesti, da se nešto dobro radi, uvek ima onih kočničara, kako ih ja zovem, pa kažu, niste, nije, da kmeče i da dreče i da vreče i ne znam čemu se to vodi. No, dobro. Još imamo lepih naslova. Je tako? Ali ćemo o tom potom. Ja sad predlažem da se malo posvetimo naše Mići, gospodinu Miroslavu Bogdanoviću, koji je direktor, je li tako, J...
Poslije, je li ima KP ili... Ima i KIP. I KIP, javno komunalno. Jedno je javno preduzeće, drugo je javno komunalno preduzeće. Sad u čemu je razlika, to ćete vi bolje znati, ali ono što znam sigurno da znate dobro, to je da rukovodite dobro ovom firmom, svojim ljudima i da mi, zahvaljujući vama i vašom timu, to kaže Novak Đoković, zahvaljujem se uvijek svom timu, vi se vratno zahvaljujete svom timu, što je Beograd čist, uredan i takav kako bi trebalo da bude. Svakako, gradska čistoća ne zavisi samo od direktora, svakako ima ukupno 2.500 ljudi. 2.500, jel? Da, i koji rade. Pa, na ovaj grad i nije nešto. 1.600, svakako u stalnom radnom odnosu, ostalo je, su zaposleni koji rade preko privremeno povremenih poslova i prosto svi se trude i pokušavamo grad koji je stvarno veliki i svakog dana se širi da uz maksimalne napore i održimo onako čistim kao što se to i može primetiti. Stvarno je širi centar grada izuzetno čist, periferija nosi neke druge probleme, u svakom slučaju i tu se zalažemo maksimalno da sve ono što nas koči u tome da maksimalno održimo taj komunalni red, bar što se tiče gradske čistoće, trudimo stvarno da sve uradimo, da to bude onako kako treba i kako Beograd zaslužuje. Samo jedna važna napomena, baš dok smo u ovoj temi, jer građani mešaju. Grad Beograd ima 17 gradskih opština, ali gradska čistoća odgovara za 11 centralnih opština. 6 opština ima svoje javno komunalna preduzeća, tako da tu ne možemo da tražimo... Možemo li reći sada koje su to tih 6 koji ne potpadaju? Grocka, Mladenovac, Lazarevac... Imaju svoje, oni su to... Borenovac, Barajevo i... Surčin? Ne, Surčin pripada nama. Dobro, u svakom slučaju, to su te opštine i mi pomažemo i te opštine, moram da kažem. Ali iako oni imaju svoje, jel tako? Iako imaju svoje, naravno imaju određenih problema i to su delovi grada koji su stvarno veliki i razuđeni i imaju velikih problema u odnošenju komunalnog otpada svega i uvek kad god imamo priliku i kad god je njima potrebno. Mislim i na Grocku i na Barajevo. Obrenovac. Gospodine Bogdanoviću, pitao sam to zbog toga što ako se sad neko javi recimo iz Barajeva, slobodno se javite, slobodno pitajte, bez obzira što sad to ne spada. Naravno, tu smo i da pomognemo i to su i opštine, na primjer, gde se stvara najveći broj divljih deponija. Je tako? Pa kada neko preduzeće koje tamo uradi ili ne uradi do kraja svoj posao, desi se da se nekada sugrađani u manjim zasavcima sami organizuju da bace smeće na onako prvu slobodnu površinu. Pa bace da stignu, ajde, tako ćemo da kažemo. I onda se i prave deponije i baš zbog toga, znači, zovnite Beokom, sa nama sedi i gradska čistoća, zbog toga i radimo akciju uklanjanja komunalnog otpada, zbog toga i radimo akciju uklanjanja divljih deponija, da bi ovaj naš grad bio čistiji. Ne možemo da nađemo u svakom zaseoku svako mesto gde je neko bacio, ali tu su naši gledoci ključni. Ali pomažemo, u svakom slučaju pomažemo ostale opštine da održe i oni svoj red onako. Neko se javlja, izvolite, dobar dan. Dobar dan i poštovanje. Dobar dan. Dugo se nismo čuli od drugog dana Uskrsa, Nešo Mira Katić iz Zemuna. Dobar dan Mira, kako ste? Evo ovako, ja aktivno učestvujem, a vama ću račun za telefon penzionerski da ispostavi što čeka. Prvo za gospodina direktora gradske čistoće. Ja živim u novom delu Milana Uzelca između Solitera 37 iz Prvomajske. Svaka pohvala. Ujutru se rano čiste prirubnice od lišća, a čisti se onako nabada se prijavština po travnjaku pokošeno. Ne možemo mi narod prevaspitati, šetaju kerove, ne nose svi kesice. Na Lidu sam bila dva dana, dva momka s kantama skupljaju otpad po divnoj pokošenoj travi, znači ja Zemunka odrasla na Lidu, prijatno iznenađena i šta da vam kažem, sad ću malo s gospodinom, svaka čast, što se tiče ovog dela Zemuna, svaka čast. Gospodine Glavaš, dobar dan, hvala, kaciga je stigla, dete se bezbedno vozi. E tako, nemojte nešto se smeti da računate moje godine, jer ako jednom 70 i 67, unuk ima 7, zato je trebala kaciga došla. Naravno. Gospodine Glavaš, često kontaktiram s Beokomom, dobijam neke odgovore za neke prevoze do Ostružnice, do Lide, valjda neću morati na Lide, ovako matore bolesta na radu kad mi je ovde Lide. Ja sam jutros i na studiju B rekla, danas je dan Dunava, ljudi.
koji slušaju. Poštujte reku koju je priroda i Bog dao. Lido je sređeno, prava, čisti se, kosi se. Vojnici dežuraju na mostu koji ne mogu se okupaju nego nagledaju. Uveče se diže, samo ona rampa, mala da ne može. Međutim, noćni momci prave haos. Komunalci ne mogu da stignu, to je odgovor od prošle godine, ali rečna policija ima brod da pokupi te frajere noću, što ostavlja kabosti, materijali, flaše. A ljubitelji pasa, ja sam jedan od njih, ne možu se kerovi kupati sa malom decom levo. Mnogo je veliko Lido, ne produže koji korak. Prvo se Lido zvanično otvara. Iako ove godine svi zajedno, ja ne mogu ko žena ništa, čovjek teo da me bije. Dobro, dobro, ajde sad ovako, puno ste podataka rekli, shvatili smo poentu vaše priče, a evo tu je gospodin Darko Blaž. Hvala Mira, puno. Mira Katić je jedna divna dama koja stvarno i dosta problema, ukaže na dosta problema. Činjenica je, znači opet trebamo da pozdravimo i rukovodstvo Zemuna, gospodina Matića, koji je i ove godine organizovao da Lido ima pontonski most, naravno u saradnji sa Vojskom Srbije. I da i to bude opet kupalište za ceo taj deo grada. Naravno da svi zajednički samo možemo da sačuvamo komunalni red na teritoriji Beograda. I naravno, shvatam ja vlasnike ljubimaca i probleme koje oni imaju, ali baš zbog toga i postoje određeni neuređeni delovi obale gde oni mogu da se spuste sa ljubimcem, malo da ga okupaju, a nikako da ljubimci budu sve vreme, kao što je to i gospođa Mira rekla, sa decom ili sa ostalim. Takođe, Nadi Cigalni nije dozvoljeno kupanje ljubimaca, na gradskim bazenima i kupalištima takođe nije dozvoljeno kupanje ljubimaca, ali dešava se. Dobro, ovako, mi smo imali jednu akciju, obećali smo, sada već prelazimo, znam da ovi u besnom foku su nervozni da vide oni šta smo, da smo mi to samo mlatili onako na prazno nekom kamerom. Ali to sigurno nećete moći nikada da pomislite, zato što smo mi to uredno zabeležili, a ono što se zaista dogodilo, vidjet ćete sada u dve reportaže od po 4,5 minuta. Podelio sam ih jednostavno da bismo imali lufta između te dve priče. Jedna priča se tiče, pre svega, vidjet ćete kadrove osnovne škole, gospodine Glavaš. Ja predlažem sada da taj prvih 20 sekundi pojačajte to, pa onda malo stišite, pričam reži da ću ja to nešto da kažem na početku. Ajde da vidimo. Taj prvi deo, odnosno to je vama pod brojem 2. Evo smo u besnom foku. Jesmo rekli da ćemo doći? Jesmo. Jesmo došli? Došli smo. To gospodin Darko Glavaš koji upravo prolazi i cela ova ekipa da saniramo sve ove stvari koje su zaista neverovatne u negativnom smislu, da tu deca sada mogu bezbedno da igraju, da se identifikuju, zapravo dezinfekcija, deratizacija, kad se sve pitkajamo u pitanju i tako dalje. Toliko od mene, a sada akcija. Naselja, jedno od naselja gde treba da se nađemo praktično svima, jer ne želimo da napravimo da se bilo ko u Beogradu ne osjeća kao Beograđanin, nego želimo da ukažemo i na njihove probleme. Svaki problem, koliko god on bio mali, on je tim ljudima sve i to je ono što stalno ponavljamo, a ovde vidimo da ima dosta problema, znači evo ovo je jedna osnovna škola. Stanovnici Besnog Foka su ove probleme izneli i našem gradonačelniku. To je ono na što uvek i pozivamo gledaoce da se jave. Da zakažu, ovo je strašno zakome. Što vidim. Jeste, ovo je mesto gde sede deca Besnog Foka. Ovo je kombinovano, znači, ustanova gde je i predškolska ustanova sa jedne strane, a sa druge strane osnovna škola. I premijer rekao da će da obiđe sve ovo. I sad vidimo i zbog čega mora da obiđe. Da bi vidi, da bi jeste, se i moramo da pomognemo, da moramo da pomognemo tako, svim ovim ljudima. Jeste, evo, ovo je znači njihova svečana sala. Ovo je svečana sala i mesto gde deca održavaju svoje priredbe. Baš zbog toga smo i išli i dogovoreno je i sa opštinskim rukovodstvom da se, znači opština Palilula, da se ova škola stavi u prioritet kako bismo isprečili pre svega odlivanje ljudi iz tog dela grada. Da, pa vidimo zbog čega, Darko. Jeste. I krenula je akcija odmah. Akcija je krenula, to što smo obećali, ovdje vidimo radnika gradske čistoće, pošto gradska čistoća također često pomaže i ostalim komunalnim preduzećima kada se uvodi komunalni red.
Gradska čistoća je dodatno opremljena, posebno u ovim letnjim mesecima, da pomogne i Zelenilu i Beograd vodama. Naravno, veliki broj sugrađana nas je dočekao i to je ono što je važno i ono što je meni bilo, da kažem, s jedne strane i poražavajuće, a to je što su rekli da ih nikada ovoliki broj komunalnih radnika u jednoj akciji nije posetio, se postoji naselje. Naravno, istakli su to da čistoća radi svoj posao, da Zelenilo radi svoj posao, da im pomaže PKB, ali da je potreban uvek i ovaj jedan dodatni napor, baš zbog svih problema koje imaju i sa podzemnim vodama, a svedoci smo da je vreme... Vidimo to kasnije, to ćemo nešto kasnije. Vidimo ovu akciju usređivanja tog dela oko škole. Školskog dvorišta jeste da bi deca tog dela grada stvarno imala gde i kako da se igraju. I ono što je važno, ovo je jedna izuzetno kompaktna zajednica. I sama zajednica je uticala na to da se ovi problemi... Evo, ja sad, izvinjam se, upravo odlazi, cela ekipa odlazi na neka područja gde su izlile septičke jame. Naravno. Gde je leglo komaraca. Nije samo komaraca, nego smo tu videli raznorazne druge životinje, što kaže karakondžule. Šalu na stranu. Činjenica je da sama Palilula ima veliki problem sa podzemnim vodama. Činjenica je da naselje Besni Fok takođe ima dosta problema i baš zbog toga su se ekipe Zavoda za biocide i aktivirale. Uradili smo i deratizaciju i postavljanje mamasa. Upravo. Uradili smo takođe zajednički i prskanje celog tog dela grada, postavku larvicida i tretiranje svih septičkih jama. To će se vidjeti i kroz ovaj prilog, ali evo, nevjerovatno, znači... Evo, izgleda se septička jama. Ovo što vidite, to su fekalije, ljudi moji. To smo, evo, ja sam tu morao da zagacam, što kažu da bi to snimio. Nije mi žao, naravno, jer nekako smo to sve zabeležili, ali nismo ostali samo na slikanju. Ali opet, hvala Nešo, pre svega TV našoj. Hvala tome što ste prepoznali da treba da se nađemo uvek tu zajednički za dobrobit naših sugrađana. Šta kažete vi, Mićo? Pa ja sam... Veliki problem, jel da? Pa ja živim u Borči i stvarno poznajem ta sva naselja sa leve obale Dunava, Palulske. I znam kakve probleme nose, to su prosto naselja koja su napravljena za ljude koji su radili ili rade u PKB-u. PKB je veliki konglomerat, prosto naselja su onako ostala dislocirana, teško se dolazi do njih. Ne znam da ste imali priliku da vidite gde se nalazi Dunavac, gde je to iza skretanja za Opovo. Ne znaš tada, ali znam. I mi se trudimo stvarno da pomognemo kad god možemo i kao gradska čistoća, bez obzira da li to zove Darko ili mi to sami ili na zahtev građana, znamo s čime se oni tamo nose i puno puta smo i donirali sudove i nosili smeće, prosto da ipak imaju neki uslov za život. To je ono što je važno da istaknemo. Naši sugrađani treba da znaju da smo tu za njih. Nek skrenu pažnju na problem. Ja se izvinjam, neko se javlja, izgleda baš iz Besnog Foka. Da čujemo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Mile Danić pre telefona. O, gospodine Mile, kako ste? Hvala Bogu, bolje posle vaše ekipe, sve je mnogo bolje, sve je mnogo jasnije. Ja pozdravljam puno Nešu vas, hvala vam za ovaj prvi prilog, Darko, do neba ti hvala. Šta reći, slika rekla mnogo toga, ovaj narod, ovi stanovnici grada Beograda, odnosno naselja Besni Fok, nadaju se, Darko, u vas, u gradonačelnika, u našeg mladog predsjednika opštine Palula, Aleksandra Jovića, da ćemo pomoći koliko se bude moglo. Ja sam vama rekao i prilikom vašeg dolaska da mi ne očekujemo od vas da ćete vi uzeti čarobni štapić i da ćete srediti. A ono što ste obećali, one tri glavne teme, ja garantujem ovim narodu, da ćete vi, mojim dragim sugrađanima, da ćete vi nama to sve pomoći. E, ja vidimo sad. Mnogo ste nam pomogli sa ovom akcijom. Prvi put, Nešo, prvi put onoliko ljudi, da se zahvalim direktoru gradske čistoće, da se zahvalim direktoru i Olji,
gradskog zelenila, da se zahvalimo beloj medicini. Joj, to će potraje. Ajde ovako, ja predlažem sada. Da pogledamo, da krenemo da gledamo taj broj 3 ili drugi deo ove reportaže. Samo da zamolim nešto direktora. Malo ako možete, pomozite nam sa kontejnerima, drugo ništa. Hvala vam puno svima od srca, u ime ovih naših sugrađana, u ime nas, Darko, uvek dobro došlo ti i Neša. Hvala vam puno. Hvala Mile. Hvala vam najlepši. Boga mi da vam nešto kažem, ove i one orasnice. Ne, mi smo dali to ljudima koji su se tamo pregalački latili posla, ali moram da kažem... To je ono što bi ja stvarno želeo i ovako da istaknem. Znači, ta pažnja koju su stanovnici Besnog Foka posvetili svim komunalnim radnicima kojih je bilo, a bilo ih je taj dan na terenu, znači, to se retko viđa. Samo da kažem, možda da krene prilog, draga režija, neka krene prilog da gospodin Glavaš priča, već to je znači, u funkciji. Znači, slane kiflice, i slatke kiflice, i orasnice, pa, i sokovi, i kafa. Vidjet ćemo to, čak nisu tebi ni induzi. Vidjet ćemo trenutak, ja sam to snimio kada ona devojka nudi radnike, međutim oni su bili radnici su radili na 35 stepeni koliko je bilo taj dan, ceo dan. I to Beograđani znaju. Radnici komunalnog preduzeća su tu 24 časa za njih. Drago mi je da smo sada pomogli Besnom Foku, ali znači pozivamo i ostale da se jave kako bismo zajednički mogli da uredimo ovaj naš grad da bude. Koško je bio zatrpan branjem, sad se krene akcija tu čišćenja, sečenja. Ono što je važno, i to je ono što ističemo na ovim akcijama... Ja se izvinjam, evo, ovo je zaista jedna divna scena. To je to o čemu smo pričali, skromno, od srca. Hvala vam na gostoprimstvu koje ste nam pokazali. Baš tako, hvala, hvala i to je ono na čemu insistiramo. Da se stanovnici jednog dela grada organizuju i da zajednički sa komunalnim preduzećima urade celu akciju, jer samo na taj način će znati i više da cene i na kraju to će se posle i održavati. Dakle, tu nije bilo predaha, ja to moram da kažem, čak ni za kafu, jer je trebalo puno toga uraditi za relativno kratak, mali broj sati. Takođe, Čistoća je uradila jedan dodatni korak, a to je da smo stanovnicima tog dela grada i pomogli da se bez nadoknade nekoliko septičkih jama isprazni kako bi se spustio taj nivo podzemnih voda i kako bi smo na kraju imali i bolji efekat samih tretmana koje smo sprovodili. Evo ovde vidimo ekipu. Pita Nuši ko je snimao ovo. Da, ja sam snimao. Ekipu Zavoda za biocide. Vidi kada Nuši, a? Tu su, znači, pošto je ovo put za farmu, tako da veliki broj PKB-ovih vozila svakodnevno tu prolazi. A na ovaj način, na dilju. Aj, on je div, on je kučka jedna. Ono što je takođe, to će nešto i dozvoliti da kažemo, takođe su ekipe veterinarske ustanove Veterina Beograd, to je našeg najmlađeg komunalnog preduzeća, bile na terenu, pregledali su još jednom sve kuce koje se tu nalaze. Evo i ovu kucu. Jeste. I to ćemo sprovoditi u narednom periodu. Naravno, agresivne jedinke se moraju skloniti iz dela grada gde su potencijalna opasnost. Biocid u akciji. Biocid u akciji jeste vozilo koje ima tu mogućnost da se zavuče negde gde ranije nije moglo da se priđe. Naravno, videli smo ovu pušku i u prethodnim emisijama koju takođe nose radnici, kako bi se zavukli baš u te ritove gde je teško pristupačno i kako bi se larve tretirale na samom mestu gde se nalaze. Evo ga nazad. Ovo je nemoguće u stvarnom životu da se ovaj okrene tako momentalno, ali kod mene možemo. Pa znate šta, ja sam svašta naučio od mog druga Nušija ovde, ali baš ovako, montažer mi treba jedan da me nešto nauči. Šalim se. Evo gledajte sad ovaj trenutak, molim vas. Gledajte za ovo. Puk. E, ovo je bilo strašno važno. Ukloniti ove granje koje mogu da povrede decu ako se slome prilikom. Naravno, a svedoci smo da je pri prethodnim baš nevremenima veliki broj grana pao iz privatnih dvorišta, da je veliki broj stabala oštećen kako na površinama koje održava Zelenilo Beograd, tako i na privatnim površinama. Ja se izvinjam, gospodine Glavaš, samo da kažemo, ovo je bilo da nisi mogao da pogledaš od šiblja kad smo ulazili u Besni Fok. Ovo je samo posle sat i po. Počišćeno, sređeno, evo tamo desno dvorište, ono liko lepo sređeno. I svaka čast vama i svim ljudima, evo sad ih javno pohvaljujemo, a posebno pohvaljujemo stanovnike Besnog Foka, koji su nas sačekali, evo kako je ta atmosfera bila, pogledajte. Šest kamiona je samo iz ove jedne uličice koja je nepunih 200 metara. Naravno, videli smo tu i niz problema,
i već smo skrenuli pažnju nadležnima. Pre svega probleme koji imaju sa saobraćajem. Kad se skreće besni fok, sad ćemo vidjeti taj kadar. I to ne samo, evo ga, Darko. To ne samo besni fok, nego i u još nekoliko tih rubnih naselja. Nema prelaza. Nema prelaza. Nema prelaza, to je magistralni put. Magistralni put, to je saobraćajnica koju je grad Beograd preuzeo pre nekoliko mjeseci. I gdje smo već pokrenuli inicijativu ovdje da se iscrtaju adekvatni prelazi i da se pojača signalizacija, posebno imajući u vidu da je ovo jedino mjesto gdje srednjoškolci i deca koji idu na fakultet praktično dolaze na autobus i tim autobusom idu dalje ili ka Beogradu ili ka Zrenjaninu. Sada ja pogledam kolegu Nušije da li je zadovoljan prilogom. Kaže da jeste. Dobro, ako je to tako, onda ste i vi bili lepo informisani. Znate, slikom smo pokušali da dočaramo ono što se događalo tada. I to je ono što je bila subota. To je ono što subota jeste. Da se zna. Pa, kod nas više, zna. Više i ne znamo koji je dan, samo gledamo koji je broj na kalendaru. 1 do 31 i šta je iza. Znači, ponedeljak, utorak, sreda, pa tako i do nedelje. Sve je radno i tu smo stvarno... Znači, pre svega Čistoća, Zelenilo, Beograd put i ostala komunalna preduzeća, tu su uvek na raspolaganju sugrađanima. Bez obzira da li su praznici, da li su neradni dani, dan, noć, jednostavno komunalni sistem je na usluzi građanima. Sa čime raspolaže Gradska Čistoća? Gradska Čistoća ima, pre svega, malo pre sam rekao, 2500 radnika. To je najbolji resurs, ljudstvo. Tako je, tako je. Postoji tehnika koja... bez koje ne bi mogli da funkcionišemo, ali svakako imamo 600 različitih vozila, različitih namena, smećara, cisterni, fekalnih cisterni, čistilica i to je ono što se svaki dan može vidjeti na ulici i to je osnovni resurs Gradske Čistoće. Gradska Čistoća ima 10 pogona plus 2 otpad i deponiju, 10 pogona su po opštinama raspoređeni i dislocirane su po opštinama, tako da i lakše možemo da pristupimo svim tačkama u opštini. Svakako, najudaljenije opštine su nam i veliki problem, pokušamo to da rešimo. Sa krajnjih destinacija opštine Zemun do deponije Vinče, čak ima i 70 km. To su, da, veliki su transportni putevi i troškovi, ali nadam se vrlo brzo da ćemo i taj problem da rešimo sa pretovarnim stanicama i nekim drugim načinima. Pojavit će se u Beogradu sasvim nešto novo i mi ćemo nama da uštedimo novaca i lakše. Ima li nekih potreba? Šta je ono što vam je urgentno važno? Je li nešto tako postoji? Pa svakako, operativni deo koji se tiče ljudi na ulici, radnika komunalnih, uvek nam je to, postoji potreba za tim i iako su svi ovi radnici koji rade kod nas vredni i dobri, jako nam je teško da dođemo do kvalitetnog i postojanog radnika koji će da radi na duže vreme, jer kako god nekom izgledali ovi poslovi jednostavni i prosti, ipak nisu takvi i zahtevaju određeno znanje i angažovanje. Tako da u svakom slučaju radnici su osnovni deo, uvek je... I oni su i hrabri kad idu da prazne smeće i vise na onim kamionima. Jeste. Boga mi... I amortizacija kamiona, naravno, to je ono što čini svoje. Amortizacija kamiona. Pa to je ono što stvarno je potrebno konstantno obnavljati, ne samo u Gradskoj Čistoći, već i u drugim komunalnim preduzećima, ali to smo mi nekim uštedama našim i kao i druge firme uspeli u zadnje vreme polako da počnemo da obnavljamo. Neko se javlja, da čujemo ko, izvolite. Dobar dan, Nešo, ovdje je vaša stara gledateljka, od 10 do 12, nigde ne idem. Pijem kafu i danas imam čast da gledam 3 najbolja čoveka. Dva direktora, jednom sam upoznala lično Glavaša, gospodine Glavaš, svaka čast, a gospodina iz KP, Gradska Čistoća, da pohvalim da je na Dušanovcu totalno čista pijaca, jeste najskuplja u Beogradu, ali
Može tu i tamo da se cenjka, kao prava penzionerka. Tako si to. Da. E, mogu da vas naučim? Molim? Mogu da vas savjetom podržim? Ne razumem vas. Da vas podučim nešto? Izvolite. Nikada na pijacu pre jedan. Ne, ja idem od 7 do pola 8. Ma nemojte, to su amaterski promašaj. Ne. Pa pustite ih da se iscrpu. A zamislite kad upekne zvezda oko 1 sat, gde ću ja sa visokim pritiskom? Pa stavite šešir, naoružajte se, naočare šešir i onda u kupovinu. Ajde, žurim kući, ajde, evo ti po toliko. I to je imam ja flašicu vode sa sobom, kao što vi kažete, kad uđete u kola, stavite i ovi mene ne razumete. Pa ima još bolja štednja, znate koja je ta štednja? Ne. Evo, sad ću i to da vas naučim. Dakle, ujutru izvadite 1000 dinara. Kažete, ovo sam spremila za pijacu, je li tako? Da. Vratite ih u fioku. Dobro. Odete u špajs. Dobro. Nađete pirinač, neki krompir od juče, nađete nešto, skuvate lepi ručak. Sutradan ujutru, šta ste našli u fiočici? Molim? Pa hiljadarko od juče, to je ta ušteda, molim vas. Ja divni ste. Pa divan sam, naravno sam divan. Pa ja danas ne idem na pijacu, rekla sam da ne kupujem novine. Nemojte, to ne treba. Ne, novine više ne kupujem. Ne, mogu žutu štampu da ni Informer, ni Kurir. Novosti ne kupujem. Nekada davno dok mi je otac bio živ, Politika i Novosti su se kupovali. Dobro, recite mi sad, osim ovih pohvala, ili imate neku sugestiju? Pohvala, imam pohvalu ovako. Predlog jedan, svo troje, što su sad i četvrti Nuši, gospodin Nuši, koga ne vidimo, da dobijete pohvalnicu od vašeg direktora naše, Bašanovića. Od gospodina Zora Bašanovića. Jeste. Sada piše tu. Da piše pohvalnica, zna se zašto. Zašto? Za normalan rad. Uzdarnički rad. To se slažem, to je uzdarnički. Jeste. Hvala vam. Posebno gospodinu Glavašu. Hvala najljepše. Nemojte, počeli smo od crvenima. Glavaš je prva liga. Zahvalnicu. Bravo. Hvala vam, Nuši. E, sada ja imam ovdje jednu zahvalnicu. Nemojte misle da mi to ne dobijamo. Evo vidite, evo šta piše ovdje. Molim, vidite ovo. Trojka iz bloka. Znate šta je to? Evo vidite ovako, bolje se vidi okvirne sjavi. Eto, vidite. Imamo mi ponekad i neku zahvalnicu. Naravno da ovo mnogo znači. Ja ću lagati ako kažem da nema veze. Ne morate. Svaka takva zahvalnica vredi, nesluđeno vredi, kao podstrek i kao motivacija za dalje rad. Hvala puno. Samo ove pohvale koje sada naša gledateljka dala su divne i stvarno, evo, gledam i Miće pocrveneo i ja sam malo pocrveneo. Ali ne smemo da prođemo sad preko ovog javljanja, a da ne pohvalimo još jednog čoveka. To je direktor javno-komunalnog preduzeća Gradske pijace, gospodin Sočo, koji je mnogo uradio na tome da se pijace promene i da se vidi jedno novo lice pijaca. Pre svega, znači, nove tezge, pojačane higijena, mlečne hale, niz afirmativnih događaja. Evo sad skrenuo bi pažnju na ovu novu manifestaciju koja se desila, to je ono nova lice pijace. Ovog vikenda će također biti večernji događaj, tako da nije pijaca samo mesto gdje ćemo se okupljati danju. Pijaca je još od antičkih vremena bilo praktično uz centralne gradske trgove. Ja moram da kažem da se gospodinom Sočom imamo određeni problem. Ne mogu da ga nagovori dođe od... To ćemo da rešimo. A dajte molim vas, gospodine Glavaš. Pa pitao sam ga, jedan sam ga ulovio negde u Resniku, bio neki skup ljudi. Pa smo se svi tamo skupili, pa između ostalih tema je bila i neke pijace tamo u tom kraju. Ogromna energija, pozitivna energija je sada krenula sa... Neka, ne moram ja. Ajte vi sada, zato vi možete. Izvolite, halo. Halo. Da, izvolite, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Srpske Republike, Gradiška. Dobar dan, poštovanje, mnogo mi je drago da zovete. Jeste, i slušam vas u vašoj gradskoj četvrti, da vam kažem svaka vama čast. Ja ću samo jedan citat reći od Andrića, kaže da nemamo ovi obaveza prilikom ustajanja i ovi svakodnevni obaveza. Ajde molim vas pokušajte ponovo, ja sad ne znam kako će to da vam uspe za rukom.
ali nismo vjerojatno uzeli broj, pa mi vas da zovemo. Imamo tu jednu liniju, eto, puče veza u sred, taman ste hteli nešto lepo da nam poklonite u tom smislu. Mnogo mi je žao zbog toga, verujte mi. Veliki pozdrav odavde iz Beograda svima. Veliki pozdrav za Republiku Srpsku, tako veliki je. Pozdrav svima i u dijaspori. Već smo više smo puta rekli, više puta kontaktirali sa njima. I ne samo to, ovo su teme, može neko da kaže, tiče se samo Beograda i Beograđana, nije tačno. Evo, ako pominjemo, na primjer, samo gradsku čistoću, imali smo i gospodin Mić i ja priliku da vidimo kako to izgleda u nekim drugim gradovima. Uzmite da Beograd ima čak 2 ili 3 puta manje radnika u komunalnom sistemu nego gradovi slične veličine u okruženju, a da uspeva da uradi daleko, daleko veći posao, pritom da je tamo i uređeniji sistem i da se više kažnjava, a da ovi radnici to izdržavaju. Izgleda smo uspostavili vezu. Izvolite, halo. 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 Da, izvolite. Dobar dan. A, vi niste iz Republike Srpske? Nisam, nisam, ja sam. A, nema problema, kažite. Zovem iz Zemuna. Dobro. Ja bih htjela da zamolim gospodu da interveniše u Zemunu, jer je skinute su ljuljaške i deči taj program koji je postojao kod nas. To je Zemunovi grad kod Doma zdravlja u Šileroj. Ljuljaške? Ljuljaške su skinute. To je jedino što je ostalo od celog sadržaja. Sad su i to skinuli. Sa... A ko je skinuo? Molim? Ko je to mogo da uradi? Gradsko zelenilo. Oni su skinuli? Gradsko zelenilo. Aha. Da, oni su rekli da će da postave nove, druge, savremenije. Mobilijari, jel? Pa nisu. Nisu, već druga godina i stvarno nema smisla, tu ima mnogo male dece, tu su 3 solitera. Gospodine Glavaš. Zapisano, ovo ćemo odmah da prosudimo danas. Postavite broj telefona, gospođo draga. Samo da vam kažem koji je to deo. Novi grad, Šilerova park. Ne Šilerova, preko puta Šilerove, Zagorska broj 10, između 10 i 12. Dobro, ostavite, molim vas, kontakt našoj režiji, našoj Ivani. 063. Ne, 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 ne u programu, ne u programu, molim vas. Ne, ne, nego sada kad prekinemo mi našu priču ovako na glas ili uglas, što kažu, onda vi ostavite našoj Ivanici, ona će to zapiše i dobit će gospodin Glavaš odmah posle emisije. Te ćete biti u kontaktu, je tako? Naravno. Dobro, idemo da još malo pričamo, naravno, dok li smo stigli sa reciklažom? Pa stvarno, mi smo u zadnjih 2 godine uradili što se tiče reciklaže jako puno, s obzirom da ona u Beogradu nije bila ni u povoju nekom. Bile su neke samo naznake i pokušaj i stvarno smo obezbedili 80 ostrva reciklažnih u gradu. Imamo još uvek ekokese. Uskoro ćemo početi u individualnim domaćinstvima da podelimo pored one kante zelene još jednu kantu od 240 litara druge boje za reciklažu. To će se pokazati jako dobro, kao što se pokazalo određeni broj podzemnih kontejnera, tamo gde to imalo smisla, mi smo prenamenili za reciklažu. U reciklaži imaju sasvim drugačiji izgled i mi smo više nego zadovoljni. Onako smo pristupili tome, onako pažljivo, nismo bili sigurni da će to odmah da da neke rezultate, međutim kontejneri su puni. Znači, sugrađani rado odvajaju, ja sam imao prilike u nedelju u Mirjevu da vidim da dvoje sugrađana stoje pored ta 3 kontejnera za plastiku, metal i papir i da oni vade iz kesa i odvajaju. Mislim da će to biti problem da ljudi rado ostavljaju kesu, neće taj sadržaj iz kese da odvoje, međutim nisam u pravu. Ono što je fascinantno je svakako količina papira u tim reciklažnim kontejnerima za koje sam mislio da neće biti u toj meri s obzirom na napredak tehnologije i da je svakako mediji štampani nisu više u toj meri se ne kupuju kao ranije. Ljudi imaju internet i telefone pametne i drugačije se informišu. Stvarno smo više nego zadovoljni sa time i to je nešto što će se širiti. Uskoro puštamo prvo reciklažno dvorište na Novom Beogradu iznad 11. aprila. Ono je potpuno gotovo, još imamo tu neke dodatne radove što se tiče struje. U svakom slučaju, to je prvi put u Beogradu reciklažno dvorište gde i mi sami i sugrađani mogu da donesu sve što im je višak ili da zovu da mi dođemo da pokupimo bilo kakav vrsta otpada, da je u pitanju, postoji jedan mali tu reciklažni centar, svakako...
uskoro ćemo to moći i čak i vi da dođete da snimite kada bude to bilo potpuno gotovo i kada bude počeo probni rad, da vidite da je to sasvim nešto novo i odlično u gradu i odlično se pokazalo i potpuno smo stvarno zadovoljni. Imali smo problema određenih sa ovim reciklažnim ostrvima i s kontejnerima za reciklažu koji su nadzemni, sa ljudima, tako da kažem, ilegalnim reciklerima koji ih oštećuju, otvaraju i uzimaju sadržaj. Ovo sa podzemnim kontejnerima gdje ne postoji mogućnost da se otvori je sasvim odlično rješenje i prosto rešili smo i problem podzemnog kontejnera koji je bio... To je veliki problem. Da, da, ono postojeći podzemni kontejner. Neko nas zadužio sa tom generalnom idejom, ali sad vi se trudite da to ispravite. Dobro, ali evo, baš zbog toga i jesu ove emisije. Mi stalno trebamo da pravimo veliku razliku između toga šta je kućno smeće, a šta su te sirovine koje bacaju naši sugrađani. Grad Beograd radi intenzivno na tome, pre svega znači uz pomoć gradske čistoće, jer svaka od sirovina ima svoju vrednost. Pritom, na neki način se dešavalo da grad Beograd praktično baca sve, to jest svi Beograđani. A ta svest kod naroda postoji. Sjetimo se svih onih starih akcija, stari papir, pa onda staklena ambalaža. Sada to oživljavamo i mi ću hvala na tome, hvala pre svega čistoći koja intenzivno radi na tome. Naravno, nešto hvala jer ove emisije i jesu tu da dodatno podignemo tu svest. Nemojte uništavati. Jednostavno, baš zbog toga, postoje sudovi, reciklirajte, odložite smeće, pozovite čistoću, pozovite Beokom, doći će ljudi po to. Ajte vi, odakle zovete, dobar dan. Dobar dan, gospodine Nešo. Dobar dan. Stevan Nedeljković iz Resnika, ja se ponovo javljam i ponovo ako mogu da zamolim gospodina Glavaša da nam pomogne izađe u susret, jer kod željezničke stanice u Resniku ima neki kanal tamo iza Harmonije i Apoteke. U tom kanalu su cevi za vodu. Tu se svašta baca, možda li da vidite, to je više nego neka baruština, gože tu možda svega svačega da se izrodi. A drugo, mi ovo iza Stoni, iza Apoteke, tamo kod Okretice, moramo da idemo najmanje jedno pola kilometra do kontinera. Da bacimo đubre. Moramo, znači, pređemo put, moramo sve, tu ima mala deca koja je opasna su saobraćaju. Pa bi ja zamolio gospodina Glavaša, ako može, jedno, dva, tri kontinera, tu iza Harmonije, da se stavi za naše naselje. Jel, ima tu stari ljudi, ima i deca koje prolaze u ulicu, ne daj Bože, neko će ih pokupiti kao sa lopatom. E, imam ideju. Samo prvo odgovor. Znači, za gospodina Stevana, odmah su ekipe Zavoda za biocide izašle u petak. Tretirali su ceo ovaj kraj koji je on dao uz železničku stanicu, apsolutno, i to su nam i dali izveštaj u subotu kada smo se našli, jer je isti doktor bio i u petak i u subotu. Odmah su tretirali, bacili su larvicid, dodatno je tretirano sa zemlje i prate dalje razvoj svega toga. Evo, tu nam je i gospodin Mića. Miću, jel možemo da pomognemo? Ljudi koji dolaze iz Valjeva i iz okoline koji prodaju sir i bilo šta, oni stavljaju robu na zemlji. Ako možete jedno, dve, tri tezge da ostavite baš za te ljudi koji dolaze iz Valjeva, iz Kusatka, pitaj Boga odakle, koji prodaju sira i kajmak, da ne bi stavljaju na zemlju. Ja vas zaista molim da nas pazite, jer tu i prašina i kerovi i svega i svačega ima. Ja njih razumijem da ljudi moraju da prodaju da zarade pare, ali ne može da on kantu sira da stavi na zemlju i da prodaje sira. Ajde ovako, ja mogu samo... Umjesto kontejnera preće tu doći, izvinjam se, ne kontejnera, nego tezgi, preće tu doći komunalna policija da bi se suzbio ovakav način prodaje, jer to nije dozvoljeno. Znači, to moramo... Nije higijenski, nije dozvoljeno. I treća stvar, znači, to je zemljište koje ne pripada gradu Beogradu, to je zemljište koje pripada Železnicama Srbije, tako da ćemo i Železnicama da ukažemo na ovaj problem kako bi se to suzbilo, jer ne smemo dozvoliti, posebno ne tokom vrućih letnjih dana, da se na taj način prodaje izuzetno kvarljiva roba i potencijalno... Na ovih 40 stepeni imam ovu ideju. Kao što smo nas dvojica i cela ta ekipa koja je išla u Besni Fok zabeležili kamerom, to isto možete i vi. Dakle, kako? Postoji aplikacija, tako, postoji aplikacija. Tako je, ne i mi to. Ćemo da emitujemo to. Možemo da emitujemo? Možemo. Aplikacija, Twitter, Facebook ili na kraju krajeva ima e-mail službe, znači gdje naši gledalci mogu
savremenim načinom komunikacije da nam se obrate. I ovo što ste pričali, mi bi sada mogli da vidimo, tako je, fotografiju, ne treba da snimate vi sad videomaterijal. Fotografišite, emitovat ćemo, geolokacija. Tako je, i moći ćemo da vidimo, sada smo mogli da vidimo recimo taj deo resnika, da vidimo kako to izgleda, da ste fotografisali i postojiš, šta je to teško? To čas posle stigne na običan mail, to je malo... Ne samo to, ono što je važno, opet reći, iza toga ne stoji mašina, iza toga stoji čovek. Znači, operateri Belkoma, operateri gradske čistoće koji odmah to vide, jer moram da se zahvalim opet Mićo, pošto je prvo komunalno preduzeće, naravno uz samu jedinicu uprave, uz komunalnu policiju, koje je, da kažemo, ugasilo sve svoje telefone i prešlo na telefon Beokoma, to jest na telefon grada Beograda besplatan, to je gradska čistoća. I na taj način se višestruko uvećala efikasnost, pre svega i samog servisa, ali i usluge prema građanima. I to je nešto što ćemo u narednom periodu širiti. Zato, slikajte sve deponije, slikajte sve probleme. E, tačno. U roku od nekoliko minuta to stiže do operatera i odmah se postupa. A mi ćemo moći u emisiji da pogledamo sve to i da vidimo na licu mesta kako šta izgleda. Izvolite sada vi, dobar dan. Izvolite. Dobar dan, ovde Cvetka iz Kragujevca. Kako je u Kragujevcu ovog dana? Veliki pa za oba direktora. Pa dobro je, sunčano i ovo. Ali da pohvalim vaše goste da su veoma vredni vaši radnici tamo. Jer ja kad idem u Beograd, stvarno je čist grad. Nema neke prljavštine, baš ono velike, ali čist je dosta dobro. Pa i vas, gospodine, nešto pozdravljam. Veliki pozdrav i za vas. Hvala puno. Pozdrav veliki naša. E, pa dobro, hvala vama puno i želim vam da i vi imate ovakvu službu, pretpostavljam da imate službu koja se brine na sličan način kao ovi naši momci ovde, da bi vam Kragujevac bio lep kao što jeste i da bi nam bila zaista velika sreća i zadovoljstvo kad dođemo u Kragujevac i mi možemo se pohvalimo, smo bili u onom divnom, prelepom, ali i čistom i uređenom gradu. Hvala vam, zaista vam hvala što ste pozvali, što ste podelili ovo sa nama, jer evo ja kažem, Kragujevac je tu blizu, svi smo nekako, jeste, tako nam je ta naša Srbija. Išao sam više puta i stvarno sam se uvek prijatno osjećao u Kragujevcu, ali ono što je važno, ne samo naši, da kažemo, iz Srbije, nego se i inostrani gosti sve bolje osjećaju u Beogradu i to se vidi. Evo, ponovo su oboreni rekordi u posećenosti. Jesu? To je neverovatno. Znači, pre svega, Turistička organizacija Beograda, Turistička organizacija Srbije rade divan posao. Počeli su Dani Beograda u Minsku, tako da očekujemo jedan veliki broj turista da dođe sa te strane. Svedoci smo da sve više, pa praktično iz egzotičnih destinacija, dolazi ka Srbiji. Evo, sada očekujemo i iz Amerike veći priliv turista, naravno i domaćih gostiju, ali evo, radimo maksimalno na tome i ceo komunalni sistem radi na tome da ovaj grad iz dana u dan bude sve lepši. Po površini smo tu negde kao Njujork, naravno po broju stanovništva smo tu negde 6 puta manji, ali smo zato mi širi ovako, znate kad pogledate, oni su sve nešto to nabili u visinu 100 spratova i više, a mi nemamo takvih zgradurina, ali zato imamo tu površinu i to su prelepi parkovi, to su predivni krajevi poput Kalemegdana, Avale, Ušća, Gardoša, Knez Mihajlove, centra, dakle imamo mi čime da se pohvalimo. Treba to samo da se čuva i da se pazi, da to lepo izgleda. I svi, gde god da živite, da živite sada negde u Laponi, tamo gde živite, to je vaša velika dnevna soba. Shvatimo taj Beograd kao našu veliku dnevnu sobu. Nećemo pljuvati po toj dnevnoj sobi, nećemo bacati ovako opuške kroz prozor. Ja to kad vidim, dođe mi da mu vratim to u kolo. Ali, generalno, ljudi naši su dobri, stanovnici ljudi su dobri, svest se da kažemo povećava o tome da moramo da čuvamo naš grad, pre svega Twitter zajednicu moram da pohvalim koliko su aktivni i koliko lepih stvari, to jest lepih pravih problema prijavljuju baš na naš Twitter nalog prijavi problem. Jel ima to? Ima i taj nalog, pa to je nekoliko hiljada prijava mesečno i jednostavno moramo raditi na tome savremene komunikacije i tako komunikacije u pokretu. Moramo da dozvolimo da građanin problem prijavi jednostavno i da dobije jednostavno rešenje tog problema. Imamo još nekoliko minuta. Dragi Mićo, kako se vi osjećate ovako kao čovjek koji je toliko priznanja ovako dobio od
sa meredovnog mesta. Naravno, uvek prija, to je lepo prija, čuti. Ovaj... Ali vas obavezuje, jel da? Pa naravno, ima tu puno problema. Ima Vinča, ajmo Vinču, sada neće mi do gospodin Glavaš oprostiti ako ne pitan za Vinču. Šta, kako, ko, gde, ajte. Gospodin Glavaš je verovatno mislio na deponiju. Na deponiju, pa ja sam mislio. Da. Pa ne mislim na onaj turboreaktor koji ne postoji. U svakom slučaju, deponiju. Da. Pa grad je, zajedno sa sekretarijatom i gradskom čistoćom, započeo jedan proces uvođenja javnog privatnog partnerstva u deponovanju komunalnog otpada upravo na deponiji Vinči i postoji jedan veliki broj zainteresovanih inostranih preduzeća. Jako je to potrebna stvar da se desi jer deponija u Vinči nije u svakom slučaju tretirana onako kako treba, nije to potpuno sanitarna deponija. Ima mnogo propusta i nedostataka u godinama koje su prošle iza i u svakom slučaju ona se svakog dana sve više širi i širi. Postoji jedno veliko i klizište tamo i tako dalje. Da. Tako dalje. Da. U svakom slučaju javno-privatno partnerstvo i nove tehnologije obrade komunalnog otpada na deponi bi Beogradu došlo jako dobro i Beograd je zauzeo pravac po tom pitanju. I ja očekujem da se vrlo brzo reši tako nešto i da deponiju u Vinči vidimo na neki drugačiji način i drugačijem izgledu, onako kako izgledaju deponije u nekim gradovima koje su to rešili na sasvim drugačiji način i iskorišćavaju taj otpad tako što dobiju struju, toplu vodu i gas, tako da nema potrebe da Beograd to nema. Gospodine Glavaš, minut po minut, nekako dođo smo do kraja današnjeg druženja. Obećavamo da se... Moram da priznam da mi je žao što se završilo ovako brzo. Ovako brzo, jeste. Meni je proletalo isto vreme. Dakle, u ovom sastavu ćemo se družiti za nekih 15-20 dana, tako nešto je, da. Ali, u svakom slučaju, vi shvatite onaj moj savjet dobronamerno, da se napravi fotografija pomoću aplikacije koje Beocom ima. Beocom aplikacija na Android Store-u, besplatna potpuno za naše sugrađane. Twitter nalog prijavi problem 0811 0011. Tu su operateri Beocoma, tu je gradska čistoća, tu smo zbog vas. Dobro, to je to, gospodine Mićo, jedno. Hvala. Dakle, hvala, najlepše nešto. Malo se odmoliti, krajnje vreme. Hvala. Idu vesti, a onda nam dolazi neka priča, stiže o kozmetici, o svemu tome i kakva sva čudesa mogu da se dogode pre i posle. Znate, o to će vam biti zanimljivo, pogotovo o damama.